Mila, i ti si bila u Paraćinu, kakvi su tvoji utisci? Pa bilo je lepo, bilo je zabavno. Mi smo naporno vežbale da bi ostvarili svoj uspeh. I kakav je vaš uspeh sada kada ga gledate iz škole, jer se onako malo, da kažem, ponosite među svojim drugovima? Da. Sada ste prve, jel tako? Da. Idete u Split, kaži mi, hoćete li nastaviti naporno da vežbate i u buduće? Da, hoćemo. Koja je disciplina tebi bila možda najteža? Pa gađanje u metu, ali nije to baš teško, kad ga znaš, onda možeš da ga povodiš iz prve.